Subota. Svojom pojavom u svetu nauke i delovanjem u sferi bioinženjerstva, naučnu viziju budućnosti stavila je u funkciju čoveka i njegovog zdravlja. Otišla sam na inženjerstvo zato što je moj tata bio inženjer. I on je bio jedan izuzetno kreativan čovek. I gledajući šta on radi, ja sam mislila da je to sjajna jedna profesija koja daje čoveku osnovu praktično da radi što god hoće kasnije. Ne propustite ekskluzivni intervju sa profesorkom doktorkom Gordanom Vunjak-Novaković u subotu u 21.30 na RTV1.